Čuli ste sveštenika Vladimira Kalazića, starešinu hrama Svetih Kirila i Metodija u Jajincima, prelepa crkva u izgradnji još uvek, pa eto, hajte da polako uz pomoć svih nas naše svete hramove upriličimo onakvima kakvi treba da budu, u stvari, da budu veličanstveni i kao što je naš Gospod. A o tome svedoči pesmom, i ne samo pesmom, ali dobro, mi kažemo pesmu, volimo da čujemo. Evo, naš dragi otac Serafim Petković, nastavitelj manastira Svete Trojice u Bijelim vodama kod Ljubovije. Oče, Hristos Voskrese, dobrodošli. Ba, istino, Voskrese, bolje vas našli. Posle dugo vremena, pa gde ste vi nam? Pa, otac je stalno na službenom putu. Tako da... Da kažem, oče, ovu malu šalu koju smo imali malo prevo, dodamo tajnu, pošto i zamolit ćemo vas da ispričate za ovaj štap. Da. Otac Serafim je, slava Gospodu, došao povodom večerašnjeg koncerta, prazničnog slavskog koncerta na poklon svima nama, posle molitve ovde u Vaznesenskoj crkvi, da peva kao i uvek, što radi svuda na službenom putu, pesme ansambla Srpče, i kako je otac došao ovde kod nas prati, lupio štapom, tako je nestalo struje. Malo se šalimo, jel da? Ali ovaj štap je stvarno poseban. Onda sam lupio drugi put, rekao, gospodine, nisam tako mislio, i onda je došla struja. Došla je struja, hvala Bogu. Ali štap jeste poseban, pa evo, zamolit ćemo vas da nam kažete kako to Gospod ukršta sve nas, oče, da i ne znam. Pa štap je pripadao ocu Jovanu, koji je bio na Svetoj Gori u Hilandaru, koji je bio dugo godina baštovan i glavni baštovan, i koji se upokojio pre nekoliko godina sa 104 godine. Inače, otac Jovan je otišao odmah posle rata u Englesku i tamo je živao dok se nije zamonašio u Hilandaru. I ja sam u Englesku studirao u Birminghamu od 74. do 76. godine i nisam dugo mogao da nađem stan. I na kraju nađem stan kod nekog Mađarevića. I onda tu sam bio jednu godinu dana i tu je dolazio jedan čovjek i mi smo svake nedelje pričali. On je pitao razne stvari o Srbiji i tako dalje. I posle 30 godina ja sam se našao na Svetoj Gori kao monah 2004. godine. Prvi put sam došao u Hilandar i dođem u keliju Svetoga Trifuna i vidim oca Jovana i pita on mene tako gde sam bio, šta sam radio u životu, i ja kažem da sam bio u Engleskoj, da sam studirao. Pa kaže, gde si stanovao, gde si bio, u kom kraju? Ja kažem, u King's Heathu. Pa kaže, kod koga si bio? Rekao, kod nekog Mađarevića. Pa kaže, ja sam njegov, kaže, kršteni, ja sam njemu venčani kum, kaže. Ja sam svake nedelje, kaže, bio kod Mađarevića na kafi, i tako se mi setimo da smo se tamo vidjeli pre 30 godina. Užasno. I onda se tako mnogim je posle stvari otac vam pričao. A eto, štap opet je došao po Božjem promislu, jer jedan monah iz našeg manastira otišao na Svetu Goru i vidio je taj štap kako stoji negde na polju, i pitao je tamo da li može on da dobije taj štap, njemu se dopao štap, da ponese svome igumanu. Nije znao ni kome pripada, ni šta. Međutim, kad mi je donao štap, ja sam poznao štap oca Jovana, zato što on na taj štap se naslanjao točno karakteristično na liturgiji, i sa svojih 100 godina je uspeo da stoji, da prestoji celu liturgiju, da izdrži i da se moli. I slava Gospodu, evo, sad je i gore, a evo, na jedan u prenosnom jednom smislu, značenju, tu je i vama oslonac i dalje. Tako je. Da, ne vidi se, ali je tu, kao i Gospod, kao što je sve vreme tu. I upravo o tome, oče Serafime, stalno nas podsjećaju vaše pesme. Kako... Kažete, vi ste na službenom, otac na službenom putu stalno, ali... svuda se čuju i svuda ih prepoznaju. Šta je to što ta reč, evo danas na dan Svete braće Kirila i Metodija, a uoči Vaznesenja Gospodnjeg, koliko nam ta reč otvara
one unutrašnje oči, naročito pevana. Pa, pre svega, to je pisao jedan starac koji je 40 godina u manastirima i, i zaista gospod mu je otvorio um da tako napiše. Ja sam pokušao da napišem nekoliko pesama i rekao: dete, ti ne znaš koliko sam ja zbog ovoga postradao i nemoj da se igraš. I tako da, imao blagoslov samo te pesme njegove da uzmemo i da od njih pravimo i da ih komponujemo i da ih, zato što one deluju nekako, deluju stvarno duhovno i dotaknu srce, dotaknu, znači, onima do kojih ne možemo samo rečima dođemo, tako te pesme nekako dođu i do tih ljudi. Bez obzira na govorno područje, što je tako, veoma važno, što tako, je veoma važno, da. A Rusi ih vole, posebno. Da. Mi smo stalno u Belorusiji prisutni. Evo i oni će biti prisutni večeras na koncertu. Biće grupa iz Belorusije i i biće i njihova televizija će vjerojatno snimati deo koncerta i prikazati kanal Sojuz. To je kanal koji se rasprostire po celom bivšem Sovjetskom savezu. Da, pa dobro, logično, oni to malo ozbiljni rade i imaju na kraju krajeva i više mogućnosti i sredstava opet, ali dobro, hvala Bogu na tome. Hoće li biti neka nova pesma ili već ove sa kojima? Biće dosta novih pesama, večeras će onako koncert, imat ćemo i dobre goste koji su u suštini domaćini, znači Nebojša Mastilović i brat Vlada će odsvirati njihove tri pesme nove i Nela naša i Željka će otpevati dve nove pesme ove pevačke i mi ćemo jedno 4-5 novih pesama predstaviti sad na ovom koncertu, od kojih će najvjerojatnije biti napravljen novi CD, dva nova CD-a. Dobro, i hvala Bogu, imat ćemo prilike to i da puštamo našim slušalcima. A 19 sati je početak, je li tako? Da li će biti u parohijskom domu oče ili sad čisto tehnički detalj? Mada narod je tu, od 17 sati je praznično bdenje, bit će lepa služba, sigurni smo, pa će već čuti, ali oni koji dolaze, na primjer, s posla, da li u crkvi ili... Pa mi ćemo se truditi da bude napolju, samo ukoliko bude ako vreme to dozvoli. Neki morat ćemo se premesti unutra. Da. U parohijski dom. To zamišljeno da bude napolju. I prošli put je bilo i baš je bilo lepo. Jeste. Oče Serafime, šta ima sve novo u manastiru Svete Trojice koji vam je dat na staranje? Pa eto, u manastiru ima novo da je to sad već jedan ozbiljan manastir sa 4 sveštena služitelja, sa 4 monaha, sa 4 iskušenika, sa 2 iskušenice, sa nekoliko radnika. Znači tu već, što bi reklo, mogli se nazove Srpska lavra. Može se. S obzirom da su nam manastiri danas jako mali i da ima malo monaštva. Eto, to je, što se toga tiče, manastir je malo porastao i sad se trudimo da treba bi da napravimo novi konak za gost, jer sad ovako već, što kaže, ovaj konak je već pun domaćih i tako dalje i trebalo bi da otkupimo malo zemljište, da pravimo novi konak za goste. Ovde treba da pravimo izolaciju za novi konak i za stari konak i tako, to su neki naši ciljevi sad. Ima posla, da. Sa druge strane, tu je i fond kojim se pomažu potrebiti i porodice, ali o tome ćemo za koji minut. Dobro. Slušamo prvo jednu pesmu sa ranijih albuma Srpčeta. Ostanite dalje uz nas, otac Serafim sa nama u studiju. Thank you.
koji dođe i opet će zaželiti nikad neće. Zdravlje imaš, Boga imaš i ničije ne uzimaš. Ikona je čudotvorna, Majka Božja neumorna, svakome se Boga smeši, svakog uči da ne greši. Šta god treba, Bog će dati, i što prije Hrista znati, iz dvajestog Božjeg veka, sve vas zove, sve vas čeka. Se duša Bogom siti, i svi ćemo zdravi biti. Desetak minuta do kraja današnje emisije Slovo, imali smo i nestanak struje, tako da kada budete slušali odloženi snimak emisije na našoj internet stranici, da se ne začudite jednom naglom preseku i nedostatku instrumentala, eto čisto da objasnimo šta se desilo, ali slava Gospodu i na tome. Dobro je, dobro jest, šta god daje. Sa nama u studiju protosinđira Serafim Petković, iguman manastira Svete Trojice u Bijelim vodama kod Ljubovije. Evo, oče Serafime, lepo je da se podsjetimo, za sajam knjiga nam je često ovde kod nas bio Vlada Gvozdić, predsjednik udruženja Flavijan. Ovih dana na Kosovu i Metohiji finišira se jedna od akcija, jel tako, skupljena su znatna sredstva preko udruženja Flavijan i podsjećemo, dakle, kupovinom knjiga Flavijan, odnosno knjiga i ostalih svih izdanja, pomažete direktno decu porodice na Kosovu i Metohiji. Koliko je ovoga puta prikupljeno? Pa, oko 10.000 evra je sad prikupljeno i treba da se podeli. Evo, dogovarali smo, možda i dodemo zajedno, ako bude prilike, u junu mesecu, posle naše slave i tako. Pa, i to se onda ode se na mesto, nam se ukažu koje su porodice u problemu i onda se direktno odnose svakoj porodici i tako, onoliko koliko im treba i tako. Hvala Bogu. I to je u stvari najdirektnija moguća pomoć bližnjim. Da. Dakle, mi svi koji kupimo knjigu, eto, da znate, svaki dinar zaista završi
tamo gde mu je mesto. Neki put smo prinuđeni naprosto toliko puta to da ponovimo, mada sigurni smo da ljudi ne sumnjaju, ali smutna su vremena. Mnogi se koriste nekim zahvatima nečasnim, pa eto tako možda baca i senku na, na neke ljude koji zaista rade prave stvari. A Fond Efes? E pa, pošto je ovaj, pisac Aleksandar Torik tako nama zaveštao da, od Flavijana, da on je autorska prava, odrekao se svoga honorara i dao je da od toga isključivo pomažemo deci na Kosovu. Evo da smo mi osnovali fond za sirotinju, pa smo tako, pošto su slova FS, FS, i pošto to liči na FS, pozvali, nazvali ga FS. I ovaj, taj fond je za decu u Srbiji, Republici Srpskoj, u Crnoj Gori i tako dalje, kojima treba pomoć. I onima koji najviše gravitiraju manastiru i tako dalje. Tako da i tu skupljamo odeću, skupljamo novčana sredstva, pomažemo više od 30 porodica, ovaj, koje sad, recimo, ni struju ne mogu da plate i tako neke stvari. Jer mnogi ljudi ostaju bez posla i bez ikakvih prihoda, a obaveze su tu prisutne i tako dalje, i tako da se trudimo. Trudili smo mi od početka to sve, ali onda ljudi daju prilog za manastir, a mi onda od toga, što kaže, smo davali dosta sirotinji, onda ne možemo da uradimo ono što treba da uradimo za manastir, pa smo zato osnovali ovaj fond da ipak ono što za, da se zna šta je za manastir, šta je za, za fond za sirotinju, i tako sad radimo. Da. Kako neko direktno može da se uključi i da pomogne fond EFS? Pa najlakše preko našeg žiro računa manastirskog. Tamo treba se napiše manastir Svete Trojice Bijele Vode i broj računa je 160 26 29 55 15. Znači, i može, i mora da se napiše da je prilog, ili ako je prilog za manastir, da je za manastir, a ako je za Efes, da je samo prilog za Efes, ili samo Efes, da znamo da je to fond za sirotinju. Da, pa čisto da ne bi bilo zabune ili nesporazuma, i da biste vi lakše mogli da funkcionišete, da. I u izveštajima, kako to već se uvek i radi, naravno sve po PS-u, po pravilu službe, jel te, da sve bude lepo, tačno, precizno napisano, da se zna gde je svaki dinar. Oče Serafime, evo uoči praznika Vaznesenja Gospodnjeg, da, i evo par minuta doslovce pred završetak ovog našeg, nažalost, kratkog druženja, ali eto tako ispade ovoga puta, da vas zamolimo za neku poukicu, kako mi malo o sebe, svoje misli da, da primirimo, da, da privedemo tom Vaznesenju. Pa, što je Sveti Otac rekli u ovako vremena, da će se ljudi spašavati trpljenjem iskušenja, trpljenjem stradanja, trpljenjem bolesti i čestim pričešćem. Treba živjeti tako da možemo da se često pričešćemo, da napravimo svoje baterije, jer, što kaže, to sad jako brzo iscuri. Ono što mi dobijemo jako brzo se potroši, zato što živimo u takvom okruženju, u takvom svetu. Znači, kroz loše pomisli, kroz osudu, kroz pogrešan film, pogrešno slušanje, vrlo lako, što kaže, ono što dobijemo, potrošimo. I kada ostanemo potrošeni, onda, što kaže, neprijatelj s nama može da manipuliše i da nas uvuče u svoje zamke. Znači, sad treba puniti češće baterije, treba živjeti tako da, da to možemo da, da, da činimo. Zato, što kaže, takva su vremena, to nije nikakva novotarija, nego to je nasušna potreba. I uputstvo samo Gospodnje iz Svetog Evanđelja, kako kaže, da bismo izbjegli ono što ima da dođe na nas u ta posljednja vremena, Gospod kaže da pazimo da se naša srca ne opterete prejedanjem i pijenjem i brigama ovoga sveta. Znači, stalno zaboravljamo da je Gospod tu, da promisle o svemu i da, da se nadamo i da se na njega, i onda smo stalno zabrinuti. U stvari, to je oružje đavolsko, je strah, laž, strah i briga.
A evo kad pogledamo, svi smo u tome. Znači, prosto treba da jačamo veru, a veru jačamo kroz molitvu. Svakodnevna molitva. Da. Ali ne samo kod kuće. Jer imamo i čitav manir, ako tako mogu da zato kažem. Zato sam prvo ljudi, pomenuo da, sveto da, pričešće, da. Jer Gospod je rekao, ko ne jede moje telo, ne pije moju krv, neće ući u carstvo nebesko. Znači, ne možemo samo kod kuće. Mora da se dođe u crkvu, mora da se dođe u hram, jer tamo jedino možemo dobiti sve te tajne. Eto nama teme za neku emisiju, ali zdravlja Božaka kada ponovo budete tu. Stvarno dugo se nismo videli, mnogo ste nam nedostajali, ali slava Gospodu, večeras posle bdenija, prazničnog bdenija, u porti, uz Božju pomoć, bez kiše, u porti Vaznesenske crkve ili u parohijskom domu, vidjet ćemo ako bude bilo loše vreme, koncert ansambla Srbče, Protosinđel Serafim Petković, Nela je tu, Branko Trić, Zoran Miković, Željka Varagić, i bit će gosti, u stvari domaćini, Nebojša Mastirović i brat Vlada, ne znam mu prezime, tako da će oni nastupiti sa novim pesmama, da. Takođe i gosti iz Belorusije, što je... Gosti iz Belorusije će biti samo slušalci, neće ništa. Pa dobro. Neće mogu i oni malo da zapiju. Ako boli. Da. Od sveg srca vam hvala. I zdravlja Bože. Radimo dalje. Radimo i za Flavijan, odnosno za decu sa Kosova i Metohije. Radimo i za Efes, za našu braću i sestre potrebite. Ljudi koji žive u gradovima, nekako smo svi usmereni poslednjih decenija i u ovom nekom savremenom dobu na gradove, sve manje ljudi u selu, ono što je u stvari prirodno, ostanu bez posla, a računi stižu i idu, samo zamislite sebe. E sad, ako imate posao, slava Gospodu na tome, zablagodarite mu tako što ćete svom bratu ili svojoj sestri, nekom detetu, pomoći da izmiri te mesečne dažbine, ne mogu da kažem obaveze, pošto to je već druga neka priča, ali da ispliva iz teške situacije u kojoj su se ljudi našli, tome služi Fond Efes, sve to u manastiru Svete Trojice u Bijelim Vodama kod Ljubovija. Ima i na našem, imam sad i kanal na YouTube, imamo, pa ima tamo objašnjeno i, kako i sve može da se to, da se pomogne. I bit će i na našoj internet stranici, naravno, kao i uvijek. Ovim i završavamo emisiju Slovo, današnje praznično i predpraznično izdanje, pošto evo Sveti Kirilo i Metodije danas, sutra Vaznesenje, slava Gospodu, dočeka smo Božem, odnosno uz Božju pomoć i milost dočekat ćemo i sutrašnji dan. Srećan, tako je, može slava bolje reći. Svima koji danas slave, a i koji sutra slave.